Gospod dolazi. Cela vasiona drhti pred njim. Bliži se kraj ovog materijalnog sveta. Ljudi misle da su to priče za malu decu i da će ovaj svet trajati večno. Ne, uskoro će ovome doći kraj i vi ćete biti svedoci toga. Đavo ima 666 mreža. U vreme Antihrista ljudi će očekivati spasenje iz kosmosa. To će i biti najveća zamka đavola, to jest čovečanstvo će iskati pomoć od vanzemaljaca, ne znajući da su to zapravo demoni. Zapamti, Hristos je jedan, drugog neće biti. Iako se nekad pričalo o dolasku Antihrista, nije bilo takvih znamenja. Bilo je ratova, ali nije bilo nebeskih čuda i sveopšte razjedinjenosti. U Gruziji se menjaju običaji. Ovako ćete prepoznati one koji podlegnu svetskim sablaznima. Ići će goli. Hrišćani će biti pristojno obučeni. Po zakonima Svete crkve, žene ne treba da nose pantalone. Po čovekovoj odeći se vidi i njegovo duhovno stanje. Namirnice na koje se stavlja broj Antihrista ne mogu da vam naškode. To još nije žig. Treba izgovoriti molitvu Oče naš, zakrstiti, pokropiti svetom vodom i tako će se osveštati svaka hrana. Nemojte da jedete hleb od čoveka koji je primio žig Antihrista. U posljednje vreme će pristalice Antihrista ići u crkvu, krsteći se i propovedaće evanđelske zapovesti. Ali nemojte verovati onima koji ne budu imali dobrih dela. Pravi hrišćanin se može prepoznati samo po delima. Istinska vera nalazi mesto u srcu, a ne u razumu. Za Antihristom će poći onaj čija vera bude u razumu, a čija vera bude u srcu, prepoznat će ga. A kad Antihrist zavlada i postane vladar sveta, sve će primoravati da prime žig. One koji ga ne prime, proglasit će za izdajnike. Tada po 10-15 ljudi treba zajedno da odlaze u šumu. Ma šta da se desi, ne gubite nadu u Boga. Gospod će naučiti kako treba da se postupi. Ko bude čvrst u veri, neće osjetiti ni glad, ni žeđ i prirodne nepogode će ga mimoići. Ako ukradeš, prekršit ćeš jednu od 10 zapovesti. Onaj ko tako postupi, i onako će primiti Antihrista. Verujući čovjek će se uzdati u Boga, a Gospod će mu u posljednja vremena na svoj narod učiniti takva čuda da će jedan listić drveta biti dovoljan za čitav mjesec. Čovjek koji istinski veruje u Boga će zakrstiti zemlju i ona će mu dati hleb. U posljednja vremena nemojte da gledate u nebo. Možete se sablazniti čudima koja će se tamo dešavati. Pogrešit ćete i poginuti. Prepodobni Gavrilo Gruzijski Urgebadze, ispovednik i jurodivi.